bila roba. Završeci. To se ne vidi sad. Drugi. Komunikacija. Kardo. Bato. HighSider nešto, a došao mi pauk iz Njemačke. Protek. License plate holder. Proćemo ovo. Probamo kafe. Kad nemam nosač nekih kamere. Da mi skalper nisam nosio. Snimaš li? Snimam. Snimam. Da si seče. Aluminijum, bato. Good. Vidjet ćemo kako drže. Ovo jaki se. Kakvi su ovo prstenovi, brate. Oh. Ne mogu da skinem šaf. To ovako nekako. Alien mirrors. Bye. Oh. Već druga priča. Sad ćemo je skinemo.
To je to, kao. Unjo, začepili smo rupu. Uzmemo malo kafe. Jes ružan ovaj veliki kapseto. Sad ćemo da završimo. Meni ovako odgovara. Ekstra. Ba to. Baš je dobro. Ima drugi motor, brate. A, Munjo. Sad si se okuražio. Okuražila se Munja. Da ti zamenimo repić. I da ti stavimo komunikacicu. Da se kardiramo. Idemo da sipamo gorivo. On milijarne pare. Snimaš li?